u novoj epizodi. Ali jako sam zabrinuta. I cela porodica je zabrinuta. Vera. Molim te, mi bar nešto kažeš. Ti si pitao kako je Ivan reagovao. Pa samo sam htela da znam. Ulazimo Strahinja i ja u trenutku kad Pančeta pita Olgu da li nekoga voli. Olga se sva izbezumila, ustala, sala i odmah je zapalila. Možda zamisliš kako smo veče, Senka i ja, sinoć proveli. Pa zvoj. E, da li mislim na Adu? Na Adu. Brat ti nije ispričao da mi je sipao nešto u kući neko čega sam se nesvestila. Molim? Igre sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.